I pozdrav svima ljudi, dobrodošli u novu epizodu CSGO-a. Danas ćemo da igramo casual, pošto competitive nikad neće da mi se učita, ali probat ću competitive, pa vidimo se kad budem ušao u meč. Evo nas ljudi, ja sam izabrao teroriste, ali... Da, tu imamo ljude koji pričaju, ja ću da ih mutam zato što ne želim da... Ne želim da smetaju video, pa da, danas ćemo da igramo CSGO. Nadam se da vam se svide onaj video. Onaj Q&A, pa da. Da, sad oni moraju da završe video. Ok, evo nas. Iskreno, uzet ću ovo. I da, to je to. Nice, idemo na... Mislim da je A, da. Idemo na A. I obično ovdje bude puno ljudi. Bacit ću sam opet flash. Ubio ih i ovaj. Ok. Ne! Ok, pravit ćemo se kao da se to nije ni desilo. Izgubili smo. Ok, nema veze. Biće bolje drugi put da... Dajte mi još jednu šansu. Da. Dajte mi još jednu šansu. Verujte mi ljudi. Ne idem tamo što će me ubiti lagano. Pa zato idem... Na B, da. Verujte mi. Okej. Malo sam ga loše bacio, ali... Okej, bacit ću jednu granatu. Okej. Da li da bacim smoke? Ne znam. Čekat ću. Mogu bi čak da krenem, ali neću da je rizikujem. Idemo mi na A. Ok, tamo je. Biću ovako. Ok. Ajde, dođite. Klik ima AWP, tako da to nije dobro. Bežimo mi da se povučemo. Kaktus. Inače, ako niste provali, ja se zovem Kaktus. Ne znam, Kaktus Army mora da ostane. Znate, ubio sam jednog, ali tu su bila dvojica. Znam ljudi, zovite me noob, slobodno. Ne znam baš da igram. I opet smo izgubili. Nice. Vrite mi ljudi, sad ću ja da spasim dan. I nemam bombe da kupim, tako da ima samo da igram sa ovime, za sad. Sad sam najviše izdržana kad sam bio na B. Tako da to je cool. Okej, ajde ti prvi liče, ja ne smijem. Okej, nemaj ih, ajde, postite bombu. Da li je neko došao s bombom? Ako nije, će se ubijem. Ajde, popni se na ovo. Ljudi, ja ne mogu se popnem, ja sam... evo ga. Ja ću kempujem ovdje, ako tu. I samo ću da čekam. I umro nam je lik. I ovaj. Okej, to je dobro. Nevjerojatno će i ovaj. I još jedan. Bolje ja onda. Da. Ajde, liče, postoji bombu. Plantaj bombu. Tako. Bravo. Sad, izdrži. Bara malo. Ajde, možeš ti to. Možeš ti to, ajde. Verujem u tebe. Pazi! Pucaj! Ne, reload. Joo, nema veze. I... Ok, skonto sam. Mrtvi smo, tako da... GG. Da. Kao što sam rekao. Probat ću da ubijem barem 3 lika.
to mi je cilj, pošto super smo na tabeli zadnji, tako da morat ćemo da se pokažemo. Mislim, moramo da se pokažemo. I super. Ok, morat ću flash da bacim. Tako, uzmi jaka. Ok. Oh my god. Ne, dva lika su mrtva. Da, definitivno. Ne mogu. Umrla su tri lika ovde i dalje sam zadnji. What the f*** ovaj lik radi. Ok, pokušava nešto, će da ispadne heroj kao i ja i umre. Ok. Fo! E, barem sam ubio onoga ljudi. Da, headshot, ali sledeće. Nice. Ok, ovo je bio dobar gameplay. Idemo u, da, sledeći. Ok ljudi, krenuli smo. Ovog puta sam izabrao kantere, zato što mislim da imaju bolju poziciju. Ali, ok, bacio sam tu granatu tako retardirano. I da. Najvjerojatnije ćemo i ovu izgubiti, zašto sam ja veliki noob. Ali probat ćemo. Nešto, barem da izvučemo. Ja ne idem, boga mi prvi. Ne. Liče, izvini, ali ja ne idem prvi. Ali moram tamo da čuvam sa ovime. Okej, naši mrtvi. Okej. To je bilo dobro. Okej, barem sam se spasao. Ako išta. Yes! Ja sam ga ubio ljudi, ovo je bilo uspešno. Rekao sam da je bolje biti kanter nego terorist. Da, definitivno. Ne da li su imali nešto? Ej, ja nisam pokupio ništa. Nema veze. Da, idemo na SMG-em, idemo istu taktiku. Ovo nas tu. Bacit ću odmah flash. Zato što sam skontao da je to cool. Tu ću, moramo da sačekamo. I... da. Flash. Šta nas je ovdje? Naš je jedan mrtav, to nije dobro. Ok, moramo brzo. I... da. Ljudi, umreli smo, izgubili smo. Ne pitajte kako, ne pitajte zašto, molim vas. Samo vam reč kaže, I'm noob. Ovog puta ima da kampujemo na... A, mislim da je ova, da jeste A. I da, me da kampujemo ovde, ako je tu. Ok. Baci bomb. Možda ga ubije. Ljudi, pomagajte. Okej. I umreću. Fuck! I ljudi, izgubili smo i ovu. Tako da, ono, znate već kako. Izgubili smo, da. Možda izvučemo nešto. Pitaj Boga. Ali ja u to prosto ne verujem. I bacio sam pogrešno flash. Ok, idemo vamo da čuvamo. Pošto imamo M-ku i možemo iz daleka sad malo bolje da gađamo. Da, ovo ovdje seme je moje seme, vidite ovo. Je to seme? Ok, nemam pojma, vit iz Minecrafta, da, kopiraju, šalim se. Ovo je sad naše. Tamo čuvaju, mi ćemo čuvati ovako. Ok, to je glupo malo. Ima da uradim nešto što će biti cool. Idem rush. Ne. Okej, baci ovo. Neće skontati. Sve beži. Čekaj, zašto piše gore u desnom uglu da sam ja ubio nekoga? Okej, to je
Čudno. Sorry, ne, nije to čudno, to je cool. AK, ne, bolje ova puška. Ljudi, nemojte se sad triggerovati zašto ne uzimam AK, svi uzimaju, ne znam, ne, ovo nije AWP. I da, ovo ću da uzim, zašto ovo je mnogo bolje meni. Okej. Okay. Onda lik je najvjerovatnije... vama. Pošto ne vidim drugi razlog. Da, rekao sam vam. Mamicu ti čopavu! Barem smo ga ubili, ljudi. Da, ubili smo ga. Ok, evo nas u novoj partiji ovog puta. Opet igramo sa SMG-em, zato što smo sirotinje i nemamo para. Ali daj, ovog puta imamo da čuvamo B, da osu ima neke pare barem, ako uspemo da ubimo. I neko je već tu. Ok, idemo mi vam ovako tu. Da li je flash? Nije flash. Ali je smoke. Da. Tamo je neko i ne sviđa mi se ovo. Mislim da nas napadaju s leđa. Ja ću čuvam ovdje. A ne, umro nam je teammate. Rekao sam vam ljudi. Okej, umro je. Tamo... Ja moram ovo. Uzmi ovo. Okej, okay, uzmi ovaj sa skinom, zato što volim skinove. Ne. Okej, okay, leđa. Mogu ja to. Samo kreni. Okej. Okay. Okej, okay, moram da spasim dan. Ne vjerujem da ću spasiti, ali... Okej, okay, to je bio dobar snipe. Ljudi, nećemo uspjeti. Već gubim nadu, ljudi. Imam jednu dobru ideju. Ok, pucaju ovdje, tako da ne mogu ništa da uradim sad. Gledat ćemo našo... Ok, ovdje idu. Bam bre, beži. Mamicu ti čopavo i umro sam, nice. Opet, zašto? Ljudi, opet smo crkli ko sirotinje. Ja ne znam bukvalno više šta da radim. jesam toliko loš u ovoj igrici. Ako onog tamo ubio dolaze odande. Okej. Mogu da crtam grafite. A. Okej, nemam pojma. Okej. I loš sam bacio flash. Ne. Ne mogu. Ljudi, da. Izlazim iz game, zato što... Da. Lup sam. To je bilo i od ove epizode. Ja se nadam da ste vi uživali. Ako jeste, ostavite like, subscribe. A mi se vidimo ponovo u sljedećem. Pozdrav!